odlučili smo se za kolač sa malinama i čokoladom, zato što je zimsko vreme i čokolada je neophodna kako bi se povratila energija koja je utrošena, a malina kao jedna od najkvalitetnijih voćki, pogotovo što dolazi sa naših prostora. Vrlo je jednostavan recept za pripremanje, ne trebamo više od 45 minuta sve ukupno i vrlo povoljan. Znači negde do 110 dinara košta za kušinu. Dodajemo prvo suve sastojke, praška za pecivo dodajemo vrlo malo zato što ne želimo da naraste previše, a jaja dodajemo također da bi dobili smesu koja je vazdušasta. Za korov je važno zato što sadrži mnogo ugljenih hidrata koji su potrebni za energiju. Karakteristično što je veoma čokoladna i ukusna i pritom jeftina za pripremanje. Pečemo u zagrejanoj rerni na 180 stepeni 25 do 30 minuta. Za ovaj sos potrebne su nam maline, šećer i voda. Da bi ovaj sos uspeo na tihoj temperaturi ćemo prvo prokuvati šećer, proći ušpinovati i zatim dodati maline. Maline treba kuvati do određenog vremena pazeći da se ne raspadnu. Sos je gotov kada maline počnu da se cakle. Maline treba se cakle zbog toga kako bi izgledao na kolaču lepo kao dekoracija. Koru smo premazali pilom od čokolade. Kada nju premažemo, dodajemo, mažemo sa sosom od malina. Kad smo sipali sos, sos razmažemo po celoj kori i ostavimo jedan deo sosa za dekoraciju tanjine. Kada smo to završili, stavljamo drugu koru preko ove. Potapkamo je odozgo da bi se slegla i premažemo čokoladom i ovu drugu. Tanjir ćemo dekorisati sosom od malina. U sredinu sipamo sos od malina i lagano u stranicu tanjira provučemo. Serviramo kolač i dekorišemo sa belom čokoladom. Bravo, djeca. Odlično. Čestitam.